a ne ja njoj. Darko, samo nešto kažem, da ne bude da ovo što Matora kaže da nemam uopšte predstavu šta se izdešava. Naravno da znam ovu situaciju da oni nisu zadnji, da je to žena. Ali zna ona odlično kako ja živim napolju i da ne čitam sve te stvari, da me ne interesuje toliko tuđi život, da bi znao svaku sitnicu. Zato neću ni moći u ovim trenucima nekim sada u bliskoj budućnosti da nešto više pričam, niti želim o njihovom odnosu i o njihovim tim porodičnim stvarima pričam. Prvo i sad gradite neki novi vaš odnos. Tako je, samo ono što se događa ovde. Tako da ne dođe do zabune, da nemam predstavu da je Anita bila Matorina žena. Da ne bude, znaš, kao da sam pao s Marsa. Tako da znam to, ali nešto dublje od svega toga šta je bilo, kad je bilo, kako je bilo i ostalo, ne znam. A što se tiče ovog, da ona smatra to kao provokaciju, jebi ga, to je on, opet ono isto, Darko. Znači, opet treba ja da biram reči da bi neko ne shvati kao provokaciju. Ja opet kažem, evo sad, nikoga neću provocirati namerno, prvi. A da li će neko da misli da ga provociram? Ili će nešto da razume drugačije? To već nije moje. Jer isto i ja, isto tako i ja mogu da smatram da je bilo šta što mi neko kaže provokacija. Eto, toliko. Reci mi, je li ima Matora na osnovu čega da traži taj neki minimum empatije ili poštovanja od tebe? Je li zaslužila ona to, uzme li se u obzir vaš odnos koji ste imali, kakav je sad? Ma, postoji jedino ko zaslužuje to, tu empatiju i sve, to je moja porodica, to je to. Ostalo me, nikome ne interesuje. Danas si rekao u pubu kada ste pričali, rekao si pa ispada da svi mogu da imaju nekog, samo Matorine bivše ne mogu nikoga više posle nje. Pa to je ono što sam danas rekao. Najbolje kad bismo svim našim, ok, pretpostavljam ja da Matora ne bi nju udarili, ostalo nisam ja hteo da kažem da je Matora nasilnik i da je Anitu maltretirala, daleko od toga. Ali najbolje da sad ne pustimo naše bivše da idu svojim putem. To je bilo suludo. Je li je problem što je Anita krenula dalje ili što si baš to ti? Pa s obzirom na celu ovu situaciju, prvenstveno što je Anita krenula dalje. Mislim da da. Da je Anita krenula dalje i bez mene, što kaže Matora, nevezano da li sam ja, da li je ušla ta Matea, da li je, nemam pojma, Žika ili Janko. Mislim da je prvenstveno to, a naravno da je još dodatno to što sam ja. Pa i sama je rekla da bi bilo lakše da je Matea ovde unutra, pa da je Anita nešto možda nastavila sa njom, nego što si se pojavio ti. Iako je te noći kada si ušao, u trenutku bilo lakše što si ti tu. Da, zato ti kažem. Naravno, mislim da je prvenstveno to što Anita želi da nastavi dalje, a Matora nije jasno kako to se tako desilo. Tako da, i plus što sam ja. Da. Ali opet kažem, ajde me se, piti. Kaži. Pa ništa, teo sam da kažem da pričao sam i sa Anitom isto. Mislim, prošlo je 3 dana, upoznajemo se i ostalo, tako da za sad se družimo i Anita nije uplovila ni u kakav novi odnos. I evo, htio sam da te pitam, koliko ti prija Anita? Šta te to kod nje privuklo? Pa, lepa je devojka, jako, izuzetno je lepa, izuzetno je zgodna. Ima tu neku, kako da kažem, ima neku energiju, onako, ko neka malo dete neko, ali mislim da je to i problem. Mislim da i zato je donosila takve odluke, zato što mislim da je izuzetno mlada, a požurila je u sve to i mislim da je zbog svega toga tako. Ali prvo što mi je ono, prosto prije mi da pričam. Kako se je stopala? Lepo. Lepo. Hvala ti, Anđa. Hvala. Ukućani, idemo na kratke reklame i brzo.